Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi 14. po redu biće održan na kompleksu pazovačkih bazena 30. septembra i 1. oktobra od 10 do 17 časova. Ovo je saopšteno na današnjoj konferenciji za štampu u hotelu River Inn u Starim Banovcima, na kojoj su Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, i Predrag Mujkić iz Regionalne privredne komore Srema potpisali ugovor o saradnji na njegovoj organizaciji. Očekivanja jesu da privrednici dođu, da izlože svoje proizvode i usluge, uspostave kontakte, naprave neke nove poslove, u suštini da privrednice budu zadovoljne. Svakog sajma se uspostave novi kontakti i mnogo je zaista stvari koje su se desile, mnogo je kompanija koje su eto, preko održanja ovog sajma i došle na našu opštinu videvši ovde dobre uslove. I na ovom sajmu izlagaće preduzeća i proizvođači iz oblasti metalne i plastične galanterije, prerade drveta, hemijske industrije, IT opreme, građevinarstva, tekstila i obuće, prehrambene industrije, mehanizacije, poljoprivrede, turizma i ugostiteljstva. Strateški partner je nemački aviogigant kompanija MTU, koja u ovoj opštini otvara veliki pogon. Avijacija, vazduhoplovstvo, to je jedan dugoročan biznis i dugoročna perspektiva i nama je jako važno, pošto smo mi ovde došli da ostanemo, jako nam je važno da se upoznamo sa lokalnom zajednicom, da se povežemo sa lokalnom zajednicom, da kažem, na obostrano zadovoljstvo i uspeh. Jovan Janković iz kompanije Intercrown Plastic, dugogodišnji učesnik ove manifestacije, kaže da su im upravo ovakvi sajmovi u lokalu pomogli u pronalaženju partnera i unapređenju poslovanja, te da stvaraju odličan privredni ambijent. Nemamo nikakvih zaista problema i tome smo zahvalni predsedniku opštine. Radujemo se tom razvoju, lepšim putevima, trotoarima, pešačkim stazama, zelenim površinama koje očekujemo da će se pojaviti sa rastom svih nas. U toku sajma biće organizovani i brojni stručni skupovi posvećeni unapređenju privrednih aktivnosti, kao i obilazak opštine otvorenim dvospratnim autobusom sa ciljem prezentacije njenih industrijskih zona i turističkih kapaciteta. Drugog dana manifestacije će se održati sajam zapošljavanja, na kom će oko 200 radnih mesta ponuditi brojne kompanije koje posluju na ovom prostoru. Ispred ulaza u sajam biće postavljen punkt za besplatan brzi antigenski test.